Gospodin Tošić, ovo me sve podsjeća kad vas vidim na nekada, ne tako davna vremena kada je ovde sve bilo puno i kada je Pirot kao prvoligaš zaista igrao odlično. Eto, to vreme se polako vraća i vašim povratkom i sveukupno atmosferom. Pa, prvo da se zahvalim igračima koji su sve ono što smo radili na treninzima cele godine večeras ispoštovali, zadovoljili ukuse pune hale. Nije bila puna, ali su bili zdušno uz nas. Zadovoljan sam kako su igrali, čestitam im ovom prilikom ulazak u prvu ligu. Nije mala stvar, veliki je to uspeh za naš klub, posle tri godine vratiti se u prvu ligu. Znate sa kakvim se problemima nosimo, da svi momci rade u prva, druga, treća. Videli ste da su dali poslednji atom snage na terenu i ja im još jednom iz sveg srca čestitam. Čestitam i igračima Vranja na jednoj, kažem, odličnoj, fair, korektnoj igri. Morali su da se bore, da njima je samo pobeda odgovarala, da bi uhvatili priključak za drugo i treće mesto koje vodi u drugu jedinstvenu ligu. Mi smo igrali pod pritiskom, prošlo nedeljni poraz se doveo u situaciju da nama su trebala tri boda da obezbedimo, ima još tri kola, ali bolje prva utakmica da bude i da bude to protiv rivala, jako grava, moram da kažem, da finiš bude miran. Finiš bude, to je druga pobeda protiv Vranja u našoj 11 godine postojanja. I mnogo mi je drago što smo dobili i čestitam svima igračima, stručnom štabu, upravi i navijačima na ulasku u prvu ligu. Očekujem još 2-3 kola, dobit će šansu ovi mlađi igrači, sigurno imamo u Beloj Palanci i protiv Bora ovde da očekujemo, dobit će ovi mlađi igrači koji nisu imali minutažu. Rezultat više nije bitan, bitno nam je da se malo igrači razigraju, da osete teren. I spremit ćemo se za prvu ligu najbolje što možemo i da stalno punimo halu zajedno sa vama, novinarima. Dobrodošla prva liga. Dobrodošla.